Tokom akcije ustanovljeno je da je 51 osoba upravljala vozilom pod dejstvom alkohola. 337 vozača nije vezalo sigurnosni pojas, dok je 6 osoba upravljalo automobilom uprkos izrečenoj zaštitnoj meri, odnosno zabrani korišćenja vozila na određeni period. Načelnik uprave saobraćajne policije Ministarstva unutrašnjih poslova rekao je da su u akciji, pored pripadnika saobraćajne policije, učestvovali i policajci opšte nadležnosti. Ministarstvo unutrašnjih poslova sprovodi akciju pojačane kontrole vozila više klase. Osim pripadnika saobraćajne policije, u akciju su uključeni pripadnici policije i opšte nadležnosti, a predmet kontrole su uslovi za učešće vozača u saobraćaju i vozila, ali i pregled vozila i prtljaga, sve u cilju uspostavljanja što višeg stepena bezbednosti saobraćaja i opšte bezbednosti u Republici Srbiji. U saopštenju Ministarstva unutrašnjih poslova stoji da su prekontrolisana 4773 skupocena vozila i kažnjena 851 osoba zbog različitih saobraćajnih prekršaja.